Pa u toplom dolu ove godine, do septembra meseca, je bilo negde između 17 i 20.000 turista. Koliko? 17 i 20.000. Bravo. Posle toga, septembra, oktobra je došlo bar još 3-4.000. Svi su oni zadovoljni lepotama toplog dola Stare planine, ali pola od njih kažu dok se put ne bude popravio, više se nikad neće vratiti. Ja često dobijam poruke: Miljane, jel se radi put za topli do, jel se popravio, jel je bilo naznake prošle godine da će se put raditi. Čak su i iz opštine rekli da su obezbeđena sredstva, koja su se umeđu vremenu negde izgubila, nije ni bitno sad. I to je naša boljka. Kažem, 17 i 20.000 turista, to je zaista impozantna cifra. Toplom dolu ima oko 60-70 ležajeva. Naš cilj je da od naredne dve godine gore budu bar jedno 200 ležajeva, da bismo mogli da primimo bar deo tih ljudi koji dođu. Upravo si, ja sam cele godine bio i vodio ljude po vodopadima. Evo, skoro sam napisao na Facebook da sam bio 72 puta na Čungulju ove godine. Jednostavno, ja to volim da radim, volim topli dob, u budućnosti planiram da se bavim time, planiram da veći deo života provedem gore. Tu je moj burazer, brat, svi ga znaju, Skansi. Sagradili smo gore neke apartmane, nešto smo renovirali, nešto adaptirali. Svi naši planovi u daljem životu za par godina su vezani za topli dob i za Staru planinu. Pa dokaz da ste upravo je to da, koliko znam, sve više naših ljudi, a i ljudi sa strane, traži stare kuće, traži placeve, želi da leto provede gore. Tako je. Pa u toplom dolu trenutno ja mislim da nema ništa da se prodaje. Ako nešto izađe da se prodaje, cene su sad već, što bi naš narod rekao, otišle u nebo. Pa cene su došle do nekih 7, 8, 9.000 eura za kuću koja je totalno propala. Kuća koju biste morali bar još 10.000 eura da uložite, da je sredite i adaptirate da bude... Da li imaš uvid koliko je takvih kuća, placeva, prodato, odnosno, ajde da okrenem drugačije, koliko će ljudi tokom leta na ovakav način kao vlasnici doći gore da nešto rade ili da uživaju? Pa tako je, pa trenutno gore imamo petoro ljudi, pet porodica koje žive od izdavanja. Da li je to jedna soba, dve sobe ili kuća ili dve, ali imamo još sigurno desetak ljudi koji planiraju da adaptiraju svoje kuće, da žive u toplom dolu, da puštaju turiste ili jednostavno samo da uživaju. Sad, nije problem da se vrate ljudi i vratit će se neki, ali šta je tu sad problem? Problem je kako da vratimo mlade ljudi. Nije problem sad, evo, ti dođeš u penziju da uživaš. Ali da vratimo ljude koji su mladi, koji će gore živeti i da im stvorimo klimu da oni gore mogu da zarađuju i da žive od toga. Tako je. To je neki naš cilj u naredne 2, 3, 4, 5 godine. Neće to da bude tako brzo, ali bitno da smo se makli sa mrtve tačke i to smo se baš makli, ono što bi se reklo. Idemo u dobrom pravcu. Sve što radimo, radimo sobstvenim snagama i sobstvenim sredstvima. Kad bi se umešala država ili opština, to bi bilo puno lakše i verovatno bi još većim koracima gravili napred. Ja jedan primer ističem stalno, primer Pakleštice. Tamo sam razgovarao s nekim starim ljudima ranije i pitao ih za taj seoski turizam. Oni su mi govorili onako iz očaja: ma koji će sine dođe u Pakleštecu? E sad mi interesuje, to je bilo tako. Sad se svest menja, jeste da se menja i starostna neka populacija, mlađi su svesni, ali u kojoj meri u toplom dolu razmišljaju? Treba prijaviti, treba ući u zvanične tokove, ima li toga, treba to objaviti u toplom dolu, ima takvih kuća sa toliko i toliko ležaja. Tako je. Dakle, to je jako bitno da Srbija zna, da turističke organizacije znaju. Tako je, tako je. Pa ja sa direktorom turističke organizacije, odnosno mi imamo jako dobru saradnju. Brat se vredan, dobro radi. Tako je, od njega očekujemo takođe tu neku pomoć. Kažem vam, ide sporo zato što sve radimo sami. I malo će duže da traje, a kad budemo opremili kuće, smeštaj bude spreman, onda će pomoći turističku organizaciju, onda ćemo napraviti sajt sela. Neće biti problem za goste, apsolutno. Svi kažu, ove godine je korona bila, došlo puno ljudi, šta će biti sledeće godine, ili
A ja im uvek kažem, da se vrati samo četvrtina ovih koja je bila ove godine, mi i dalje nećemo znati šta da radimo sa turistima. Tako da mislim to neće biti nikakav problem.